moram da naglasim da ovo ipak nije prvi susret, jer smo mi u novembru prošle godine imali seminar u Pirotu i gde smo zapravo prvi put posle dugog niza godina došli, upoznali se sa lokalnim nastavnicima, ljudima iz arhiva, udruženjem lokalnih nastavnika i da tako kažemo, dogovorili se da nastavimo saradnju koja se i nastavlja ove godine tokom letnje škole u Pirotu, koju organizujemo u partnerstvu sa forumom ZFD i nadam se da ćemo imati prilike još više da produbimo tu saradnju i da nastavimo ovaj rad na profesionalnom usavršavanju nastavnika istorije. Značajne teme. Puno je vaših kolega ovde, razmenjujete iskustva, da tako kažemo, primere dobre prakse, ali interesantno što ćete imati priliku da se upoznate i sa okolinom. Tako je, naravno, ovaj, naš zadatak, odnosno neki naši osnovni ciljevi letnje škole su na neki način da sumiramo najznačajnije dobre nastavničke prakse koje će prezentovati zapravo šta su radili tokom ove godine, predstaviti projekte na kojima su učestvovali, ali i važan segment letnje škole upoznavanje sa kulturnom i istorijskom baštinom Pirota. Posetit ćemo svakako muzej Ponišavlja, tvrđavu, imaćemo izlet na Staru planinu, tako da imaćemo više vremena da se upoznamo i s kulturnim nasleđem i više i da se družimo i da razmenjujemo iskustva.